tocmica. Una pre Dios se gore piti, le cenaro farsa dormiti. Tace biti dosto tinulita, od ovoga nesretnoga svita, oj danas tu se svarta radi. Naročito ovaj narod mladi, nema sloge, ljubavi ni mira, svugdje žena mužu komandira. Neki je ležati, neki stima, orat kopat neće o mladina. Nema kuće ni u njoj familje, nije sloge i ljubavi mile. Svugdje mrlja, čakule i svađa, naročito gdje su teljad mlađa. Nije braće i nije nevista, nema svekru ni svekrvi misa. Sve u kući silno je i bisno, pa je svekru i svekrvi tisno. Nevijesti je najviše do toga, da rastavi muža od svakoga. Onaj prije od majke i čače, zatim odmah od rođene braće. Tu se bori trudon i mukon, dok joj sve to ne pođe za rukon. A kada joj sve uspije tako, sa mužem će komandirat lako. Muža mota kako ju je volja, ni drugati ne bi bila bolja. Na sve one smisli šta reći, jer u krevet neće s tobom leći. A koja je mlada i nejaka, svemu će naučiti majka. Čeri moja ti raditi, nemoj neka viću, ti se nikog ne boj. A kako se u majke nauči, tako radi u tuđoj kući. Do podnje bi svaki dan spavala, da ništo se ne bi pobrigala. Ej, miris krave mlado jako smeta, a često se i u grad ošeta, da nabavi priture za oči, u birtiju na kravicu skoči, i za sveca, i za drugi dana, ej, ispred kuće ti je bi namazana. Za nikakvu ne misli se rađu, već u kući da zameće svađu, dobro jede, a ništa ne radi, muža kara sve kroči vadi. Sa svakim se u kući nati, sa svekrvom kad kad i pomlati. Te u kući napravi ne slogu, uzne miri familju Bogu. U njoj java dosta narušava, pa ni mužu ne dade da spava. A na svekra dere se i viče, ja sam gazda šta se tebe tiče. Što se ljutiš, u te se ne diram, ja sam mojim mužem komandiran. Biž od mene, ja te lipo molim, jer te živa vidjeti ne volim. Ej, niste voli, nisam te volila, što sam tila, ono sam dobila. Ja se volim s muže rastaviti, nek se tebi ikad pokoriti. Ej, ne zna svekar kuda će ni šta će, vidite li nesretloga čače. To dočeka od rođenog sina, takva mu je nesretna sudbina. Ne zna šta će od tuge ni jada, kuda krene već do vinograda. A ne pita ni istini, ni piti dobro došlo njegovoj nevici. Ej, misli Adam kad se kući vrati, da će ona što go sigurati. Kad uvečerom kući dolazi, za večeru ništa ne nalazi.
onda reće gitavo nevjesti da li ima išta za pojesti. Ona veli mome ništa neman, za drugoga večeru ne spreman. Sve kar gladan da ne može stati, na njen govor, govor on odvrati. Ti u kući sjedi cijelog dana, a večera nije sigurana. Ona njemu odgovori na to, nisam htjela, pa šta imaš za to? Mogla je san, ali nisam bome, spremila bi da ima den kome. Jad mi sve kad skupi se i ode, da se nije napio ni vode. Ona za njih gleda pa se smije, ej nek se grize, otegnut se prije. Kad se vrati reče joj u lice, sram te bilo jedna kukavice. On je tako pred mužem ukori, a i on mu drsko odgovori. Ta je kori, zašto da se srami, dobro kaže šta ti imaš s nami. A sad vidi moj narode mili, kako otac ko sinova cvili. Cvili, a da ni otac imati, sa sino se moraju svađati, da sa time ne bi ni žali. Ej, sa onim koga su bojili, brigaju se i noću i danju, kako će im pribaviti hranu. A on sada ni da gleda na nje, zaboravlja njihovo briganje. Otac kaže, sin je dobar meni, istina je dok se ne oženi. Kad dovede tuđu violaču, natjera ga da skače u draču, jer jedino ono milovanje oduzme mu pamet i imanje. A moj muru, moje zlato milo, da smo sami lipo bi nam bilo. Ona njemu stalo nešto snuje, ej, ovako pred njija dikuje. A moj mužu ja otije meni, dok ne pusti sve u ruke meni, jer su danas takova vrimena, da čovjeku zapovida žena. Vjekovima ljudi su vladali, sad su žena sve u ruke dali. To su žena sve dali u ruke, mislili su riješili se muke, da se oni više brigat neće, ej ženi novac mužu poduzeće. A kad dođe nedjeljica sveta, da se malo sa društvom prošeta, onda ide da zamoli ženu da mu dade novac za rebenu. Srdito mu odgovara žena, bjež od mene šta će ti rebena. Od se vrati bez novaca rađe, jer bi moglo da dođe do svađe. Ne zabriža ni šta će on reći, jer kako ćeš njom u krevete leći. A ona se na to ne obzire, nego muža još više prizire. Nade ona sve kako će biti, da će on se prvi pokoriti. Svaka žena približno jednaka, njihova je politika jaka. Da se ona mužu jadovati, pokraj njega čak i zaplakati. Jer njezino mile lale oni, ti bilo bi brdo da se slomi. Kama neće muža razvladati, da nju noću svašta mu lagati. Mladi ljudi koji su na plaći, kad je prime ne daju je čači, nego ženi u ruke dade, pa neko ona radi kako znade. Tako svaka mira ne imade, dok sao se muža ne zavade. A kad je muža rastavi od braće, ej, kad muža rastavi od čače. Onda mužu na samu zaplaće, jadna li sa jako tvoje braće, uvijek nešto proti mene trubu, jadni li su zašto vrime gubu. Nevjesta je taka i ovaka, znaš ne znaju da je taka svaka, nego mužu moj slati mili, ti o svoje braće se odili. Od kuće
puta ti poslušaj mene, primi savjet svoje mile žene. A ako nećeš, ja ću onda lako, učinit ću nešto naopako. Kad ti odeš u Njemačku radit, drugom ću se u krevetu valit. Sad nek znaju znani i neznani, kako žena svoga muža kali. Da je bije koristi mu nije, da je potra narod mu se smije. S vragom živit nije mu moguće, mora bižati rođene kuće. A sad nema problema ni muke, komandu je dobila u ruke, pa se smije i još izrugava, e jesu u nje svakolika prava.